Nenad Marinković, gastos, popularni učesnik realitija, pokazuje svoju domaćinsku stranu kada je odlučio da pripremi jelo za svoje cimere. U jednom trenutku on je čak ponudio cimerki, na koju je po svemu sudeći bacio oko, Anđeli Đuričić, da im se pridruži u obruku, ali ona nije bila previše zainteresovana za tu ponudu. Međutim, iako je gastos ljubazno ponudio Anđeli da se pridruži njima za stolom, ona je odlučila da to odbije. Anđo, hoćeš li malo pirinča? Ajde, dođi malo da jedemo pirinač, kazao je gastos dok je servirao večer u cimerima. Ne, neću, hvala ti, rekla je kratko Anđela. Podsjećanje radi voditelj Darko Tanasijević nedavno je ušao u Belu kuću i postavio zadatak devojkama da izaberu po par momaka iz reality Elita 8 od kojih će uzeti savršene delove tela ili manire. Reakcije devojaka nisu izostale, a svaka od njih je imala svoje reference i specifične izbore. Međutim, kada je Dere došao na Anđelu Đuričić za crnim stolom, je iznenadila svojim odabirom sve. Pa meni je sve savršeno kod Uroša Stanića, ja bih takvog dečka po izgledu htela. Kultura može od Karića, oči od Gruje, a on ima prelepe oči, rekla je Anđela i potpuno zaobišla Nenada Marinkovića gastoza. Dok se voditelj skroz složio da joj treba takav muškarac u realitiju uz opasku da i nije baš bila iskrena.